što ja da volim Sulejmana Veličanstvenog kao ne volim mene. On je mnogo voleo žene i iskorišćavao i nije voleo srpski narod, to je Turčin. I šta? Šta mi da volimo njih kad oni nas ne vole? Šta? Oni su bili 500 godina kad je Megdan. Šta? Šta hoće? Mislim, ne razumem. Mi da gledamo turske serije, a Turci nas ne vole. I Turci su bili 500 godina ovde i mi smo bili robovi Turaka pet vekova. Nije u redu. Šta? Znači, 500 godina da ti bude neko u kući i da ga voliš. Na silu. Njihova vojska. Ona, sa onim, ono, nije ti lako. Nije ti lako. Nešto mi tu, i Murat što je bio na Kosovu polju, nešto meni tu smrti. I za nas Turci nikad nisu ni voleli. Zajebano. Turci kad muče ljude, to je zajebano. I turski zatvor, zajebano. Ne volim nas Turci. Šta? Turkish Airlines, Ima ona crna ruža, ono, na Pinku. Šta? Sada gledam to, kad je to sve neki, ono, neka mržnja i to. Siladba. A gdje je to ljubav? Gdje je ljubav u toj seriji? Nema je nigde. Nema je nigde.